gledajte tamo pošto snimim to. Pozdrav svima. Ja sam Milan. Ja sam Emilija. Danas ćemo da snimamo jedan challenge. Znači, stay at home ili ostani kući feeder challenge. Sve što je potrebno je jedan toalet papir, jedna kamera, telefon, bilo šta. Jedan feeder štap i jedna hranilica. Danas ćemo probati sa nekih 12 do 15 metara da ubacimo feeder hranilicu u rupu od toalet papira. Znači neće biti lako, ali probat ćemo. Ćao! Kako si vidio ovdje? Ja sam...